Pozdrav, ovde Miloš sa bloga Umrežen. U ovom tutorialu ćemo objasniti kako povezati Smart TV na internet. Za početak morate da uđete u meni televizora. Kod mene u pitanju Samsung F5500, ali u suštini na svakom televizoru je slično. Idete u mrežu, zatim idete u postavke mreže. Pošto je kod mene razvučena bežična mreža, ja ću se povezati na svoju bežičnu mrežu, znači koristit ću Wi-Fi adapter integrisan na televizoru, ne LAN port. Znači možete povežete ili bežično ili preko LAN porta. Dole u listi su Wi-Fi mreže koje su u dometu. Ja ću se povežem na svoju Wi-Fi N mrežu, pošto je i wireless N adapter na televizoru, mada to nije ni bitno, nego čisto zbog boljih performansi. Odberete bezbednostni ključ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pošto je mreža zaštićena Wi-Fi šifrom, mi ćemo da ukucamo Wi-Fi šifru. Zatim sledi povezivanje na mrežu. Ok, dobili smo informaciju da je TV povezan sa internetom i to je u suštini to. Takođe, imate mogućnost da pogledate i status mreže. Znači, u statusu mreže vidimo koja je IP adresa. Znači, vidimo da sam dobio DHCP servera 10.0.0.85 sa gatewayom 10.0.0.1 DNS takođe. Postoji mogućnost da ručno postavite IP parametre, recimo ručni unos. Ja sam ranije podesio recimo ove parametre i to ću da snimim. Znači, generalno to je to. Kada sve odradite, imate smart dugme, gde nam se otvara Samsungov smart menu i bukvalno kliktanjem na web browser vi možete da dobijete određenu web stranicu. Naravno, server nije pronađen, ali će ubrzo biti pronađen. To je to, momci. Pozdrav!